Pantiću, trebalo da te pregazim. Pa na Rikver da te overim. Pa te nisam poznao. Joj. Šta ti je? Ne osjećam se dobro. A šta je ovo? Pare. I finansijski će propadneš. I finansijski sam propao, znaš šta, ja sam jedan materijalno uništen čovek, ja sam isceđen ko limun. Boga mi, Pantiđu su ovoliki trofeji. Pa ja možda je uzeo nešto iz šanka dok nisam gledala. Gospođo, ja ne tražim krivca. Ja bih samo volela da znam šta se desilo i šta se dešava. Kada se traži druga šansa. Pobedio si. Kada je stanje neizvesno. Da li zaista veruješ da možeš da je štitiš više od njenih roditelja? I kada se emocije umešaju. Bože, ne znam da li takvi ljudi treba da žive uopšte. Simonida, nismo mi ovde da sudimo. Oni daju sve od sebe. Moja namera je oslobađanje svetog grada Jerusalima. Zaljubljena si u čoveka koji ne može biti tvoj. Vladarski sinovi nemaju pravo da lične interese uzdignu iznad opštine. Tebi je mesto na Svetoj gori i moramo da krenemo što pre. Rastu, pobegao. Za njim. Primetili smo vojne pripreme Isaka Anđela. Srbija mora da plati solidarnost. Ovo je sudnji čas! Nemanjići, rađanje kraljevine, nedelja... Sanja! Evo idem. Sanja, ovaj tebe traži. Sanja je naša ćerka. Rekao sam ti da će da zaigra mečka. Šta radite vi to? Drugarice, ja radim svoj posao. Ko vam je dozvolio da mi obijate bravu? Dobar dan, koleginice. Izgleda. Šta radite vas, bad girls? Kidaj tu ovcu i to drugo uniforme da se vide. Dizajn što sam platila. Seljački maniri, outside my market. Hoću osmeh, honey. Smile, big smile, smile. Bravo, tako, tako. U američki market ima američki da se šljaka, bre. Ko neće, ima onda onaj ko hoće. Veliča. Šta je? Ja ću te naučiti kako se pravi film. A zašto oni nas bombarduju, meni stvarno nije jasno. Zašto su budale? Neću da idem pre u vojsku. Rat je bre. Šta vi mislite, da vas država plaća i da se zajebava? Znaš da Mile to će da rokne Harvija. So, here I am. Bombs are dropping. Flags are burning. Akcija. Cameras are rolling. I hate you. Girls are going crazy. Because I'm a Serbian movie star. Yes, I'm Serbian. And I got just one thing to say. Pogotovo zbog sitnice. Ljubiša Samardžić. Sitnica. To je za vas sitnica što se ženi 30 godina mlađom osobom od sebe koja može ćerka da mu bude. Milena Dravić. Vama to ne smeta? Šta se ovde dešava? Nemam pojma. Kako nemate pojma? Gdje su ovo vaša djeca? Moja djeca to uopšte nisu moja djeca. Ja nemam pojma čija su to djeca. Pojma nemam. Kultna komedija jugoslovenske kinematografije. Nije lako sa muškarcima. Završili za sva vremena, nemoj mi se obraćaš više! Ajde, ostavi nas same na čas. E, samo na čas, ostavit ću vas same čitav život. Nikolika! Dobro, šta sam, ja sam greš. I ne! Matić je pička, ali ima dosta. Šta je, boj? Ja. Boj? Ne, ti za tebe ti znaš da se ja ničeg ne bojim. Mene je strah samo od smrti. I zmije, to Koliko ime da smo u braku? Ima skoro godinu dana. Vrana se vratila u svoje gnezdo. E, meni tata general, ja se ničeg ne bojim. Ti Mališevići su pohlepni na žensko. Nemoj da pravimo cirkus, ajde ispoštujemo ljudi. Neću. Moj rođak sa sela. Ljube moj golube. Ti radiš? Ne. Letem, zadremala sam. Šta ti je to? Ko je? Pa tu. Pa ništa. Šta je, što si došla? Zvala mama.
stvarno? Aha. Nismo dugo razgovarale, prekinula se. A šta kaže što ne piše? Radi puno, kaže. Pita za tebe. Ja moram da idem, probudit će se. Paži, samo sam htjela ti kažem. Jelena! Evo, moram da idem, probudit će se. Čekaj. Dajte, molim vas, da vidimo vitamin. Još. Aman za aman, doktore. Dobro, šta je sad opet? Pa ima valjda ovdje još bolesnika. Špricajte malo i njih. Vi morate dobiti svoju injekciju, izvolite. Studenti su bolji 100 puta, bar se ne prave da znaju ono što ne znaju. Ništa, se ne brinite, gospodine, sve će biti u redu, nećete ništa osjetiti. Jeste, to uvek sve kažete. Kao kad vas pecne muva pred kišom. Jes, muva, djavola muva. Gotovo? Šta je gotovo? Obucite se. A već gotovo. Idemo dalje. Doktore, molim vas da uzmete ovu malu. Vi se ne mešajte. A valjda i mi pacijenti trebao... Tell me, how do you know I came from America? Ono što ne saznaš do ujutru, e, to je tajna. Ti si bre neki mnogo naivan čovjek. Sve što pročitaš u novinama, veruješ, sve što vidiš na televiziji, veruješ, oni te zovu i dođeš. Amer, a? Gde je on? Kako vam se sviđu zavičaju, gospodine Petroviću? So I think to myself, where or where could Stoyan be? I'm not going back. I'm here to bring you back. Really? To testify. Ti si kao uporan, a ja ti kao ne dam. Omeram se. Dakle, Sezo! Pusti, ljuti sam. Daj. Radiš ti ovdje? Ja ovdje živim, što ti radiš ovdje? Za Nadu i... njenog brata. I njenog brata, dakle za Nadicu, jednu serenadicu!